Lepota golubac. Idemo ovdje. Pa ja čujem neke golube. Ili je to stvarno zbog toga? Čula sam golube. Gdje? A jeste! Bili su, jeste! Ima golube, ja sam pitam šta je to. Bru, bru. Bru, bru. Jesi čula? Zaista ovdje je mjesto. Da! To je golubac, baš je lijepo, nisam znala da je to i zbog toga. Evo, draga, lepa golubac. A sva pucao lepote. Idemo, presrećni smo. Vidjet ćemo da li idemo za manastir. Evo. A idemo unutra. Da sam rekla da je zaista Srbija je najlepša. It's so beautiful! Nikad nisam bila u prava castle, tvrđava. Krećemo. Hvala puno za sve savete. To mi dozvoli da vidim još više. Sada krećemo, ulazimo unutra. Čamcima i kada dolaze brodovima, tako su. Pa ceo svet je došla da vidi Srbija. Ajde da vidim koji su te ceo svet koji su došli ovdje. Ili ova ceo svet. Vam pokažem, ova je zastava. Ne znam. Dobar dan, ja sam srpska snajka. Koji ste vi? Ne, ja hoću baš da te snimam. O, dobro je, mama. Evo smo došli da vidimo naša prijatelji. Dobar dan! Da li ne smetate kamera? Ne, možete slobodno da pređete koliko god hoćete. Sokova može... Tamo u onom delu imate sterilizator, može da gađate lukom i strelom, pa ako vas nešto interesuje, slobodno. Znači ovo je čuvara Srbije, sova ili soko? Pa oni su u srednjem veku bili statusni simbol soko. To najbrže ptice na svetu, Da. najplemenitije, najhrabrije, tako da su bili kao stepenista svih. Ne da se mazi malo ili ne sme? Nisu maze, ali možete na ruku da uzmete tako da. Samo hoćete probiti gospođe ili se oni? Ja sam gospođe hrabrije od svih. Ubacite ruku samo lepo. No, hoćeš ti? Ovo, skroz. Ona je svezana. Ako nešto, samo ovako palas malo oko, spustite ruku skroz do vas. Slikaj me sa soka maca. Slijedi mama, srećo.